u više navrata su zakoni donošeni od 2003. 2009. 2013. 2015. zakon o ozakonjenju i 2018. ponovo zakon o ozakonjenju. I mislim da je tu bitno za građane da znaju da u odnosu na ranije podnete zahteve, recimo koji su podneli zahtev za legalizaciju do 29. januara 2014. godine, on i dalje taj zahtev znači važi. Zatim, na osnovu zakona o ozakonjenju, vi znate da su vršenje popis nelegalno izgrađenih objekata. Inspektori su donosili rešenje o rušenju, međutim, tendencija nije da se objekat poruši, već i to predstavlja ujedno i zahtev za ozakonjenje objekta. Znači, to je taj neki drugi slučaj i zato imamo i sada i treći slučaj, objekat koji je vidljiv, znači bespravno izgrađen na satelitskom snimku iz 2015. godine i on se može se podnati zahtev za pokrenuti postupak ozakonjenja, ali to je praktično duže da nam katastar dostavi obaveštenje o tom objektu i onda se kod organa uprave, to je kod ovog odeljenja, tim obaveštenjem pokreće postupak za ozakonjenje objekta. Inače, sigurno da je značajno za građane da se kaže šta je sad po ovom novom zakonskom rješenju sve potrebno. Kao i ranije, znači potrebno je da odgovarajući dokaz o pravu na građevinskom zemljištu, to jest na objektu koji se ozakonjuje, elaborat geodetskih radova, znači da se geodetski objekat snima, to uglavnom znači rade geodetska lica, to jest privatne geodetske službe. Zatim je potrebno izveštaj o zatečenom stanju objekta, taj elaborat će rade one firme koje su ovlašćene za projektovanje. I zatim je potrebno, ova isto je novina sada, da se podnese zahtev poreska, da se od lokalne poreske administracije, znači pribavi prijava da se plaća porez na taj objekat, utvrđivanje znači tog poreza i na kraju se radi o taksama. I te takse iznose za stambeni objekat do 100 kvadrata 5000 dinara, od 100 do 200 kvadrata 15.000, od 200 do 300 metara kvadratnih 20.000 dinara. Što se tiče pak poslovnih objekata, ta taksa do 500 metara kvadratnih iznosi 250.000 dinara, a preko 500 metara kvadratnih iznosi 500.000 dinara. To je isto i u gradu i u selima. Taksi. Da, kad se radi o poslovnim objektima, ali uz to, znači uz ove stambene kojima se pomoćne objekte, onda je znači ujedno i ta taksa i za pomoćne objekte. Bitno je možda da se kaže i koja je novina u odnosu, već smo govorili da su se stalno u ovoj oblasti zakoni menjuju, a najnovijim zakonskim rješenjem u odnosu na prethodni znači zakon, pre svega nema više ono privremeno priključenje objekta, znači ne može više da se objekat privremeno priključi samo na osnovu zahteva na komunalnu infrastrukturu, na elektroenergetski objekat, to jest ne može da, kod distribucije da se izvrši to priključenje. To je jedna novina. Druga novina je da popis onih objekata koji je rađen i za koje su već donete rešenje, znači više dalje u budućnosti se neće koristiti, znači to više ne važi. Novina je da praktično su građani dužni da do negde decembra meseca 2023. godine ozakone svoje objekte, znači taj rok je novim zakonskim rješenjem znači produžen još na 5 godina. Zatim je novina da od strane ovog odeljenja za sve one objekte gde je započeta znači i pokrenut zahtev za ozakonjenje, gde se vodi postupak, da se dostavi katastru kako bi oni uneli zabeležbu da ne može da dođe do otuđenja objekta. A za uzvrat katastar je pak dužan da nama dostavi obaveštenje na zahtev stranaka koji do sad nisu podnosili zahtev i na bazi obaveštenja katastra o objektu koji je vidljiv na satelitskom snimku, već sam rekao, do 2015. godine, kod ovog organa, kod ovog odeljenja, pokreće se postupak za ozakonjenje objekta.